Dobar dan, dobro nam došli u još jednu emisiju Praktična žena. A budući da smo mi poznati kao porodična emisija, pa ovo je prizor koji je najlepši mogući. Ja ne znam da li može da postoji lepši prizor od ovog kojeg ćemo sada videti. Radi se o porodici koja broji 7 dece plus mama i tata. I na putu je 8 dete. Tako da hajde da upoznamo porodicu Vasilijević prvo u Prilogu, a onda i kod nas u studiju. Ja sam Đorđe. Ja sam Magdalina. Ja sam Ajsenija. Ja sam Vasilija. Ja sam Andrej. Ja se zovem Đulija. Ja sam David. Naša porodica ima ukupno 9 članova, 2 djevojčice, 5 dječaka i 8 dete je na putu. Najmlađe dete ima 2,5 godine, a najstarije 11. Treba puno hrabrosti da se odgaja 7 dece, ali najpre ljubavi i strpljenja i želje za toliko dece. Nismo se do sada nikad pokajali što imamo ovoliko dece i nadam se da nećemo, jer deca su jedna velika radost i sreća i svakim danom sa decom napredujete u bilo kom smislu. Prednosti velike porodice su u tome što su deca složnija, što jednostavno brinu jedni o drugima, što su skromnija, jer skromnost je vrlina, a ne mana. Mana, da kažem, te velike porodice jeste u tome ta naša velika briga da svako dete izvedemo i ispratimo na pravi put, da im pronađemo, da im ostvarimo želje koje imaju, da im pronađemo škole koje vole da uče. Ujutru kada ustanem rano, odmah moram da spremim doručak jer jako rano deca ustaju i odmah traže da jedu. Odmah zatim stavljam i ručak. Veliki su to šerpe, lonci. Do sada se, hvala Bogu, nije desilo da nemam šta da skuvam i da dam deci. U tome nam dosta pomaže crkva i zajednica. Mi garderobu i obuću dobijamo isto od crkve. To se sve lepo opere i to su relativno nove stvari. Ako nekome zafali, naravno kupimo, ali to je minimalno. Toliko volim decu da mi to uopšte ne smeta i želim njima da se posvetim. I čak sam i zaboravila kako je bilo pre nego što sam ih imala i šta sam zapravo i radila. Jednostavno, ceo dan mi je ispunjen i to mi baš prije. Ja sam zaposlen, radim u hramu Svetog Aleksandra Nevskog na Dorćolu, a supruga je nezaposlena. Naša primanja u crkvi su kao i sva druga primanja, nisu nešto naročito velika, ali crkva je jedna zajednica i u toj zajednici ljudi pronađe se uvek neko ko, videći naš život, želi da nam pomogne. I onda tako uz pomoć sveštenstva našeg hrama i drugih ljudi iz parohije, iz te naše zajednice, nekako uspevamo da izguramo, kažemo, mesec. Naravno da se susrećemo sa mnogim zahtevima koje ne možemo ispuniti i to nije baš prijatan osjećaj. Treba objasniti nekom detetu koje još nije dovoljno zrelo iz kojih razloga je to skoro nemoguće. Pa kada ostanem sam sa svojim mislima, najčešće razmišljam o tome i brinem se kako da svakog dana obezbedim sve što je potrebno za porodicu, da ta deca koju imamo mogu da napreduju u svakom smislu i da ne osjećaju
nikakvu teskobu zbog nekih nemanja. Potrebno nam je dosta toga, počevši od nekih osnovnih stvari koje su najpotrebnije, kao što je odeća i hrana. Od nekih drugih stvari najpotrebniji su nam školski pribor, jedan deo kućnog nameštaja kao što su krevetina, sprat i radni stolovi. Ujedno nam je potreban i građevinski materijal da bi priveli kraju započete radove, da bi ogradili dvorište. To su neke stvari koje su nam trenutno najpotrebnije. Da, supruga je opet u blagoslovenom stanju i ako bude još dece, mi ćemo ih rado prihvatiti. Iako je život u velikoj porodici sa jedne strane težak, naša deca kroz radost i ljubav koju nam pružaju nam daju snage da mi sve to izdržimo. Najpre sam i srećna i ispunjena i zadovoljna, pogotovo kada vidim tu decu kako rastu, odrastaju, kako napreduju i kako brinu jedni o drugima, i kako se vole i kako su složni. To mi je veoma bitno. Kao što sam vam rekla, ima i lepšeg prizora, porodica Vasilijević. Dobar dan, dobro mi došli, svi po redu, zdravo, faco, zdravo. Zdravo, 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 zdravo. Javite vas. Dobro mi došli. Opa. Evo. Sedite kako hoćete, jel može? A niko u sredinu. Ajde mama u sredinu. Mama je rodila sve, jel može? Tata nije, da tata nije zaslužan, ali mama je glavna. Šta kaže tata, jel jeste Strahinja? Jeste, ona je glavna. Jel glavna? Da. Dobro. Mama Jelena, tata Strahinja i sva ova predivna i preslatka deca. Jel vam lepo ovde? Da. Znači, dopada vam se kod nas? Da. Odakle krenuti, šta bih te Jelena prvo pitala? Prvo, koji si mesec sada? 4. sam. 4. Znači, još jedno dete tu. Još jedno, hvala Bogu. Jel se radujete? Da. Šta kažeš ti? 2 imaš godina. A pokazao si mi 5. Jel to 5 ili 2? 2. Da, on ima 2 godina. Čisto da se zna. Jesi ti najmlađi? Jesi, u redu. A ko je najstariji? Da vidim ovde. A, ti si beše... Vasilije je najstariji. Imaš koliko godina, Vasilije? 11. E, dobro. A vidim, njegov recituje. On svoje. Znači, on je sada u stvari vaša maza. Jel ga pazite? Da. A ti imaš 4. To mi pokazuješ dobro. Odlično. Dakle, Jelena, pre svega svaka ti čast. Ti si inače po profesiji... Diplomirani inženjer arhitekture. Arhitekture, ali si nezaposlena? Nezaposlena sam, diplomirala sam kad sam 3. rodila, ali sam je to nastavila da rađam, pa... Pa nije ni bilo vremena da... Bilo je jednom momentu predeljenje i odlučila sam ipak da rađam, tako da... Da si ostavila, iako si verovatno voljela... Jeste. Jako volim arhitектuru, ali ipak su mi deca bitnije nego bilo koja karijera i tako. I tako si onda odlučila? Da. Strahinja, koliko imaš godina, ako nije tajna da pitam? 35 godina. 35. Znači ti si mlada, ti, izvini Jelena? 38. Da, pa vi ste u stvari mladi da imate... S koliko ste dobili da prvo dete? 27. Pa vidiš, nisi ni rano dobila. Nisam. Kažem vam, kad sam bila apsolvent, onda sam se udala i tako da je. I kako organizuješ dan? Evo, kako započete dan i kako dođe do toga da ti njih sad smo videli? Ko ovde svira, šta, klavir? Ja. Ti? A ti? Ja hornu. Divno, videla sam to tamo i u snimku isto. Na primjer, onda idete i na folklor. Ko ovde ide na folklor? Prvi Petar. Ja! I ti! I evo, muškarci nam idu i na folklor. Na šta još idete? Kaligrafiju? Kaligrafiju subotom. Ko ide kaligrafiju? Vi. Prvih 4. Broju oni to. Da, pure. Dobro. Ti puta 1, važi. I da šta još idete? Ili još nešto postoji? Mislim da je ovo previše. Pa sam idu na streljarstvo. Na streljaštvo. Dalje? Gde više? To je to, Evo, da. i sad, kako, na primjer, vi njih sve vozite, razvozite? Kad stignete? Kako se organizujete u stvari? Pa znate kako, sve što se dogovaram s nekim i što imam neki plan, ja to
na spisak i na kalendar stavljam. Uveče pogledam raspored za sutra. Znači imaju tu i fizijatar, i logoped, i zubar, i tako te neke stvari. I šta ja znam, za školu za prvaka. Ali recimo, ti se možeš da vodiš nekoga na neku aktivnost. A Strahinja je na poslu, je li tako? Ko tu koga čuva kad ti nekoga odvedeš, dovedeš? Pa stariji čuvaju mlađe. Čuvaju, jel? Da, čuvaju. I odgovorni budu. Jeste. Sad ovako, ja bih vas zamolila, drugari, da ustanete, pa da onako, ali vi znate vrstu, pa onda onako po visini? Da. Znate mi, nešto žeba pitam, ja nisam ni krenula, oni već da. Ajde vidim, mogu. Ajde. Kako to Ajde, izgleda? Julija. Dača. Daj uci. Pa pogledajte ovo, ljudi. Pa pogledajte ovu scenu. Ma hajde ponovo da vas pitam kako se ko zove, može? Magdalena. Ti imaš 11 i koliko godina? 10. 10? Đorđe. Koliko godina? 8. Andrej 7 godina. Ajsa 6 godina. Juja 7 godina. A ti? 2, pa da. 2. Bravo. Pokloni se, Dača. Drugari, vi volite slatkiše, na primjer? Volite slatkiše. Okej, ko će iz Atlantik grupe da nam donese slatkiše? Da vidim da li će možda Vesa. A, evo nam Jovana donosi puno slatkiše za drugare. Jel može? Jel nam se dopadaju? To je sve vaše. Kažete hvala. Sad, drugari, da vas pitam dalje. Pored slatkiša, jel volite vi... Šta volite još? Igračke možda? Da! Mogu igračke? Da. Pa hajde da vidimo sad, meni treba, pošto sam vama pripremila svašta. Pertini, Dunja Bibić, PR menadžer iz Pertini Toysa. To je naša Dunja, ova lepa ide na sveta. Slobodno dajte njima, nemojte meni. Hvala. Dunja, evo kaži nam. Dobar dan. Pre svega hvala što ste me pozvali. Veliko je zadovoljstvo kompaniji Pertini Toys i naravno meni da poklonim ove igračke porodici na koju svi treba da se ugledamo. Ovog puta donela sam igračke koje se nalaze u proizvodnji kompanije Pertini Toys i još neke igračke koje će sigurno biti zanimljive deci jer to je galaktički laser tag za galaktičku borbu sa infracrvenim zracima i nešto posebno za dame što je u skladu i sa emisijom, kolica za male kuvarice i mobilni roštilj. Pa bravo! Dunja, mnogo hvala. Hvala vam što ste me pozvali. Obradovala mnogo. Jel vam se dopadaju igračke? Jopijej, uzmite sad sve to i sedite na mesto, može? Svako svoje. Hvala Dunja mnogo. Uzmi dački i dođi. Tako, svako svoje. Frajeru, ti si fudbalsku loptu dobio. Bit će tu svega. Tako. Eto, sedite. Svako svoje. Sada, mislim da je u redu da dobiju i neku, iako zaista su lepo deca obučena, tu nema priče, ali sam čula i kada ste pričali da želite da im obezbedite prosto i da to nije lako kada ih je sad uskoro 8. Da, tako da je ispred TMV-a Svetlana Čavić, proizvodnja dečije odeće sa nama, po drugi put već. Kada imamo mnogočlanu porodicu, evo, opet ste nam se odazvali, hvala i TMV-u i vama. Ko će da nam donese ovu lepu garderobu? Evo ovde deca za decu. Bravo. Dođite, slobodno da im date. Uđite i slobodno dajte deci. Deca za decu. Izvolite. Hvala. Tako. Svetlana, evo možete da nam kažete nekoliko reči. Andrej, a vi ste napisali tu šta je za koga, jel? Da, to je Arsenije. Ko je Arsenije? Ovo je za Đorđa. On je David. Dobro. Znači, vi ste, drugari, napisali tačno šta je za koga, jel? Bravo. Hvala, kaži. Hvala vam puno. Hvala.
Nema na čemu. Dobar dan. Želim prvo da pozdravim ovu prelepu dečicu. Ja sam došla iz TMV proizvodnje dečije odeće da upoznam ovu divnu porodicu o kojoj sam slušala. I želim da kažem da naša proizvodnja posluje 20 godina i da je ovo samo početak saradnje sa ovom prelepom porodicom. Znači, nastavit ćete zajedno. Svaka čast. Hvala vam. Pošto ste rekli da vam nedostaje i nameštaj, odnosno kreveti na sprat, da biste voljeli da budu tu kao i pisaći stolovi. Deco, imamo još jedno iznenađenje za vas. Da, dobit ćete i krevete na sprat i pisaće stolove. Sa nama je kompanija Jela Jagodina, odnosno Marija Aničić, PR kompanije Jela Jagodina. Dobar dan. Dobar dan. Evo ja ću ovde ovako, pošto nas je zaista mnogo. Ovo su mali pokloni za mamu i tatu iz naše kompanije, pošto su deca već dobila druge poklone, one koje su u skladu sa njihovim godinama. Iz našeg proizvodnog programa Dečijih soba Kiki mi poklanjamo 2 kreveta na sprat, koji su jedan od naših najprodavanijih modela dečijih kreveta i s obzirom da znamo da je osnovan za neko zdravo odrastanje upravo dobar san i za dobro učenje i dobro pamćenje, poklonit ćemo im i 2 radna stola, jedan pisaći i jedan kompjuterski sto, pa da imaju kompletne uslove da odrastaju zdravo uz nameštaj Jele iz Jagodine. Predivno. Dakle, da lepo i uče i da budu ovako pametni kao što već i jeste. Znači ti to da im date onda? Da, naravno. Evo, to je vaučer, ja bih to da uručim mami. Hvala mnogo. Hvala vama još jednom. Ja evo, drugari, još jednom da ustavimo svi da vidite ovu lepu porodicu i mama i tata na početak i na kraju. Mnogo vam hvala. Hvala i vama. Hvala i vama. Hvala svima.